U sinoćnoj emisiji Narod pita gostovala je Maja Marinković, koja je na ivici suza potvrdila raskid sa Stanislavom Krofakom. A Lepi Miša, koji je takođe gost, počeo je da likuje jer se ispostavilo da je on bio u pravu kada je govorio da njihova ljubav nikako ne može opstati. Nismo više u vezi, ostali smo u dobrim odnosima, korektnim. Nije mi odgovarao taj odnos na relaciji Beograd-Zagreb. On je dečko koji malo više voli slobodu, potvrdila je Maja na početku emisije. A voditeljka Ana Radulović je primijetila da je Marinkovićeva vidno smršala, te da je na ivici suza. Ona je pokušala da se suzdrži pred kamerama, ali je i Lepi Miće dodao da je on poznaje i da zna da pati. Ne vodim računa o liniji, nisam na ivici suza, samo sam malo umorna, rekla je Maja, a Miće je dodao. Na kraju se ispostavilo da sam za sve bio u pravu što sam rekao za vašu vezu. Voditeljka se ponovo obratila Marinkovićevo i zamolila je da bude iskrena, jer je gledaoci dobro znaju. A i ona misli da nije bila iskrena kada je rekla da je samo umorna, te da joj vidi tugu u očima. Marinkovićeva je priznala i da je zbog ljubavi prema Panteri pukla 500 evra na taksi zbog čega se ne kaje jer je spremna na sve kad voli. A prva gledateljka koja se uključila u program joj je pružila punu podršku i zamolila da gleda sebe i da prestane da pati zbog muškaraca.